Dobroveče, poštovani gledalci, počinje hronika Pirotskog okruga na dlanu za 18. jun. Brojne teme smo pripremili, razgovarali sa brojnim zanimljivim gostima. Imaćete priliku da čujete i vidite koja je bila glavna tema sednice Socijalno-ekonomskog saveta. Pričamo o kulturi, ali i o sportskim dešavanjima koje nas očekuju već za vikend. Ovo su najvažnije vesti. Socijalno-ekonomski savet razmatra o stanju u privredi Pirotskog okruga. Vinarija Savić dobila dve nagrade za vina na festivalu u Bugarskoj. Priznanja za hor i ansambal Pirotskog doma kulture. Obezbedi vinograde od udara groma, budi odgovoran domaćin i obezbedi imanje u slučaju grada. Za svaki slučaj osiguranje poljoprivrede. Dunav osiguranje. Danas je zasedao Socijalno-ekonomski savet grada Pirota. Centralna tema ovog zasedanja bila je stanje privrede u Pirotskom okrugu. Junsko zasedanje Socijalno-ekonomskog saveta grada Pirota obeležila je diskusija o 7 tačaka dnevnog reda. Stanje privrede na teritoriji okruga, tačka koju je predložila Unija poslodavaca Pirota, otvorila je sednicu Socijalno-ekonomskog saveta koji čine predstavnici Unije poslodavaca, grada Pirota i sindikata. U svetu se stvari poboljšavaju, a nadam se će i u Pirotu tako biti. Mi imamo pad, prosječni pad plata u Pirotu već konstantan, tako da verovatno je potrebno da i mi ćemo na Socijalno-ekonomskom savetu predložimo neke mere koje bi mogle da se urade da bi se na neki način poboljšala privredna situacija u Pirotu. Šta treba uraditi? Pa u svakom slučaju treba uraditi opsežan i kažem kvalitetan dokument koji će sagledati sve aspekte. Mi smo malo pažnje posvetili malim i srednjim preduzećima, tako da verovatno treba preduzetnici i malim i srednjim preduzećima uz mere koje daje država da imamo i neke mere lokalne samouprave. I predstavnici sindikata koji ove godine predsedava savetom ističu značaj razmatranja mehanizama pomoći privredi. Evidentno je da prosek zarada u gradu konstantno pada. Vidjet ćemo koji su razlozi, evo ja mogu da kažem sa sindikalnog stanovišta, recimo firma Makaron je zatvorila svoj pogon, tu je od početka krize kod njih 300 ljudi ostalo bez posla, imamo i situaciju da naši radnici idu van Pirota, ne mora da se pominje inostranstvo, ali evo, prešli su da rade u fabrici Loni, u Malošištu, to je isto znači, van ove naše statistike. Imamo stalni pad zarada, mnoge firme isplaćaju minimalac i to utiče na prosek zarada u gradu. Članovi Socijalno-ekonomskog saveta razmatrali su predloge mera populacione politike i gasifikacije grada. Sindikat je dao dva predloga. Predlog za postavljanje semafora na po njima ključnim raskrsnicama u Pirotu u cilju povećanja bezbednosti dece i predlog za donošenje uredbe o obavezama vlasnika kućnih ljubimaca u cilju povećanja bezbednosti građana i održavanja higijene. U proteklih nedelju dana na teritoriji policijske uprave Pirot dogodilo se 13 saobraćajnih nezgoda u kojima su 3 osobe zadobile teške telesne povrede, 2 lakše u 13 saobraćajnih nezgoda. Iz policije još jednom apeluju na vozača da prilagode brzinu kretanja, a sve učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise. Podsećaju da su 15. juna stupile na snagu odredbe Zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima koje se odnose na učešće lakih električnih vozila u saobraćaju. Vinarija Savić iz Pirota ponovo je nagrađena za kvalitet svojih vina. Naime, vino Tavno Cabernet Barik nagrađeno je srebrnom medaljom, a Videlo Tamjanika bronzanom medaljom na Balkanskom festivalu vina koji je održan u Bugarskoj. Vina Vinarije Savić iz Pirota dobila su još 2 priznanja na Balkanskom međunarodnom festivalu vina koji je održan prvi put u Bugarskoj, ali i Turskoj. Učestvovale su vinarije iz Italije, Španije, Moldavije i drugih zemalja. Po oceni žirija, Vinarija Savić imala 2 vrste vina koja su izazvala posebnu pažnju i izdigla se među konkurencijom po svom kvalitetu. Pa to su vina koje su i prošle godine na Open Balkanu dobila bronzane medalje, znači radi se o
crveno vino tvno, Cabernet Sauvignon, Barik iz 2022. godine i drugo vino, ono je ove godine dobilo srebrnu medalju, znači prošle godine je dobilo bronzanu medalju na Open Balkanu, sad je posle odležavanja 7-8 meseci u boci popravljena ocena. I drugo vino je Videlo Tamjanika, takođe berba 2022. koje je i prošle godine na Open Balkanu dobilo bronzanu medalju i ta bronzana medalja je potvrđena i ove godine na ovom ocenjivanju. Vina i vinarije iz Srbije izuzetno su ocenjena na ovom festivalu. Vinarija Savić već 7 godina nudi razne sorte vina. Što se tiče ponude od belih vina, u ponudi je talijanski Riesling ili trgovački naziv Quo. Tu je Videlo Tamjanika i tu je Sauvignon pod nazivom Te. Od crvenih sorti tu je Cabernet Sauvignon kao roze i Cabernet Sauvignon kao crveno vino. I jedno i drugo su barikirana vina, tako da to je otprilike nekih 5-6 etiketa koje Vinarija Savić ovog momenta nudi potrošačima. Da li ima naznaka da će se ponuda proširiti i da li je moguće zapravo je proširiti? Moguće je, apsolutno, i to proširenje ponude će ići u skladu sa povećanjem prodaje. Zbog toga su u krajnjoj liniji vrlo bitne i ovakve manifestacije, jer tu dolaze mnogi distributeri, mnogi vlasnici ugostiteljskih objekata, hotela i tako dalje. I tu se praktično, znači za mnoge vinarije je to odskočna daska. Dok prošla godina nije bila dobra za proizvodnju kvalitetnog vina, ova godina je po ocenama iskusnih vinara znatno bolja. Vinarija Savić, osim manifestacije na kojima će učestvovati u Pirotu i drugim gradovima, svoja vina predstavit će i na Open Balkan festivalu, koji će biti održan sredinom novembra u Beogradu. Črnomorski zvuci naziv je festivala koji je održan u bugarskom gradu Balčiku ili Balčiku, kako ga u Bugarskoj izgovaraju, od 12. do 16. juna. Mi smo imali naše predstavnike, hor Doma kulture iz Pirota, kao i ansambl Doma kulture, sa mnom u studiju Silvija Nešić, dirigent hora, i Miloš Jončić, umetnički rukovodilac ansambla Doma kulture. Hvala vam na vremenu i čestitke na nagradama. Evo, to je onako za početak ovog razgovora. Hvala na pozivu. Silvija, evo da čujemo kako je bilo nagrada za najbolji internacionalni, jel tako, hor. Čime ste se sve predstavili tamo, kakvi su utisci? Verujem da su se već slegli. Tako je, pa pre svega veliko je zadovoljstvo da na bilo kakvom takmičenju ili festivalu predstavljate vašu zemlju, pogotovo posebno u čast to predstavlja kada je u pitanju grad. Mi smo se predstavili raznovrsnim repertoarom, kao što sam i ranije najavila i pre samog odlaska, ali ključna kompozicija jeste bila ta obavezna bugarska kompozicija Mari Rado od kompozitora Georgija Petrova, koji je inače Bugarin, i to se žiriju jako dopalo. Verovatno su nam jezici bliski, pa je izgovor bio nešto što ih je fasciniralo, tako da upravo ta kompozicija nam je negde i donela ovu nagradu. Naime, mi smo se najviše i pripremali za osvajanje te nagrade. Negde sve napore i trud tokom godine su u stvari pokazao sad kroz ovaj festival. Mogu da kažem da je organizacija festivala zaista sjajna i to je bila mogućnost da horisti upoznaju i malo drugačiji pristup možda folklornoj muzici horskoj i da kažemo drugim stilovima pevanja, tako da je to bilo sveukupno jedno divno iskustvo i divno učenje za nas. Da li ste nastupali svakog dana, svake večeri održavanja festivala i da li je tu imalo onih festivalskih večeri kada je upravo repertoar bio usmeren na tradicionalnu ovakvu, onakvu vrstu muzike? Pa, ono što bih želela da kažem jeste da je na samom festivalu bilo 22 hora. I za nas je bilo značajno što možemo baš da čujemo raznovrsne sastave, kako kamerne, vokalne grupe, ali i narodne horove koje su kod njih česta pojava i puno ih neguju. I kada govorimo o nastupima, mi smo imali jedan važan dan, to je trećeg dana smo imali naš nastup, svakodnevno smo imali radionice za
pripremu završnog koncerta gde smo zajedno pevali završnu pesmu i ono što je na nas ostavilo poseban utisak jeste da smo poslednjeg dana u prepodnevnim časovima se predstavili sa tri kompozicije u toj botaničkoj bašti po kojoj je i Balčik inače poznat. Tako da je to za nas bio jedan sveobuhvatni program koji nije bio naporan, već sam je pričinio zadovoljstvo. Pričat ćemo kasnije i obišli ste čak grad, imali ste priliku i da uživate. Evo najprej sa Milošem. Miloše, nagrada i za ansambl Doma kulture. Evo da čujemo koja je nagrada u pitanju, čime ste se vi sve to predstavili tamo. Bugarska nam je uvek bila bliska. Nismo mi bili u Bugarskoj. Mi smo bili na spasovdanskom susretu u mestu Krepoljin. To je festival opšte karaktera gdje su učestvovali šest ansambla: KUD Mladost, Krepoljin, KUD Resava, Prva Iskra, Lepušnik, Vuk Karadžić i Folkloni ansambl Dom kulture Pirot. Predstavili smo se sa dve koreografije, igri iz Gornjeg Visoka, koreografije Borivoja Stojanovića i igri iz Pirota, koreografije Dragomira Vukovića Kljace. Kakvi su utisci? Festival je bio u dva bloka. Prvi blok smo izveli koreografije iz igre iz Gornje Visoka, a u drugom bloku smo izveli igre iz Pirota. Na kraju dobili smo prvo mesto za najbolju izvedenu koreografiju. Festival jeste poput nas, samo što nije internacionalni, već je festival naših ansambli Srbije. Isto lepo iskustvo. Naš ansambal, mogu da kažem da je ostavio dobar utisak, kako u nošnje koje smo predstavili koreografije, tako i sve ostalo ukupno ponašanje kao ansambal i kao gosti koji su tamo ostavili dobar utisak. Koliko možete na samim tim koncertima i druženjima da učite jedni od drugih, da nešto prepoznate, da li to može da se nekada upravo iskoristi u vašim nekim probama, vežbama, kasnije u samoj koreografiji? Da bi otišli na neki festival, da se predstavimo, nama treba negde do 10 proba da se spremimo da bi otišli, da bi ostavili dobar utisak, da bi publici prezentovali to što želimo. Naravno, gde god da odemo, mi stalno učimo nešto. I tako usavršavamo i naš festival, koji će se održati od 7. do 10. augusta. Mogu da kažem ko učestvuje na našem festivalu. Da, sad već možemo, već se približava to vreme. Kad već pričamo o tome, dolaze nam Meksikanci, Urugvajci, Poljaci, Grci, Turci i naravno naš ansambal. Više nego prošle godine, ali tako, prošle godine smo imali 4 ansambla su bile prošle godine, sada nam dolaze 5 ansambla. Takođe, imat ćemo program u dva bloka. Svaki ansambl će se predstaviti koreografijom do 10 minuta u prvom bloku i u drugom bloku. Naš folklorni ansambl učestvuje na otvaranju prve večer i na zatvaranju druge večer. Svake večer imamo defile, gde će ljudi koji su u prolazu i koji žele da vide čar narodnih nošanja ostalih ansambla i ostalih zemalja, vidjet će na ulicama, a onda ćemo se predstaviti na omladinskom stadionu kao i svake godine. Miloše, hvala. Silvija, evo, ostali smo dužni. Kakav je inače Balčik? Kakvi su utisci kada niste bili na sceni, kada niste imali probe? Kako se lično tebi dopao sam grad i samim učesnicima koji su bili sa tobom? Grad koji je negde na raskrsnici, da kažemo, istoka i zapada, definitivno ima puno svojih dražina. U jednom trenutku možete da vidite elemente građevine i, da kažemo, arhitekturu zapada, već na drugoj strani vidite onako nešto što je nama bliže, tradicionalnije, istočnije. Ono što se nama najviše dopalo svakako jeste plaža, more i sam taj, da kažemo, turistički deo grada, a najviše naravno botanička bašta koja odiše posebnom nekom lepotom i koja nije u stvari uobičajeno nešto što ljudi posećuju i viđaju svaki dan. Tako da to je negde sveobuhvatni utisak, svi koristi su negde zadovoljni, puni elana sada za nove predstojeće
koncerte koje imamo. Šta je ono što predstoji? Pa pre svega bismo htjeli da najavimo i Miloš i ja predstojeći koncert, odnosno otvaranje Pirotskog kulturnog leta koje će biti 28. juna, Amateri svome gradu, gde učestvuju svi folklorni ansambli i sve pevačke sekcije, naravno sa pratnjom Narodnog orkestra koji je neizostavan na svim našim koncertima. Hvala vam najlepše, puno sreće u daljem radu i čestitke za nagrade i da ih još više i još mnogo donosite u Pirot. Hvala. Hvala na pozivu. Povodom dve decenije postojanja, KUD Dukat organizuje dva jubilarna koncerta u četvrtak 20. juna. Na koncertima pod nazivom San koji traje, gosti su Veliki narodni orkestar pod upravom Vlade Veselinovića. Prvi koncert je u 17:30, a drugi u 20:00 u sali Doma kulture. A izložba bioskopskih plakata je u klubu Tvrđava u naredne tri nedelje. Biće izloženo više od 600 plakata različitih žanrova filmova. Otvaranje je 21. juna u 19:00. Od 21. do 27. juna su plakati Marvela, od 29. juna do 5. jula plakati domaćih i crtanih filmova, a od 7. do 13. jula plakati horor i akcionih filmova i trilera. Izložba je humanitarnog karaktera. Novac od prodatih plakata je namenjen za lečenje našeg sugrađanina Dimitrija Pešića. Državno prvenstvo u tenisu za dečake i devojčice do 12 godina počinje ovog vikenda u Pirotu. Moj gost je Željko Todorović iz Teniske akademije Todorović. Željko, hvala na vremenu. Hvala vama što ste me pozvali. Evo, najavljao me jedan lep događaj, turnir, odnosno prvenstvo, da čujemo koliko učesnika očekujete i od kada do kada planirate sve one aktivnosti. Turnir počinje ove subote, 22. juna, trajeće do 26. Takmičenje do 12 godina za dečake i devojčice. Znači, to su najbolje ono što Srbija ima u ovom momentu u toj starosnoj kategoriji. Teniska akademija Todorović i grad Pirot će se potruditi da najbolji mogući način ugoste ovu decu i njihove porodice tokom trajanja turnira. Očekuju nas i donekle visoke temperature, kakva je tu situacija, kako su planirani mečevi, odigravanje, satnica? Program počinje ujutru u subotu od 9, igraće se do da kažem, 7-8 uveče. Temperature su te koje ćemo na neki način pokušati da prevaziđemo, tu se prave određene pauze, ali da kažem ništa specijalno jer jednostavno mora da se igra, pa čak i u toj kategoriji do 12 godina. Koliko otprilike učesnika očekujemo? 70-ak učesnika u obe kategorije. Sama organizacija nije mala stvar, to je ipak dugotrajan proces, šta je sve ono bilo neophodno da vi obezbedite. Znamo da su uvek sudije na svim mečevima i u svim sportovima ono što je nekako prioritetno. Na koji način ste to pokušali da obezbedite, koga sve možemo da očekujemo? Ovde sad do 12 godina će raditi u početnom delu turnira dvojica sudije. Obojica su jako iskusni, rade to, ja mislim, 20-30 godina, imaju jako dobru karijeru iza sebe, a kasnije će se u toku turnira priključiti još dvojica mladih sudija koji će raditi stolicu u polufinalu i finalu prvenstva. Sudije delegira Teniski savez Srbije. Da li očekujemo upravo to sledeće pitanje nekoga iz Teniskog saveza? Da, doći će sigurno neko jer ipak državno prvenstvo je nešto što su dobila samo 4 kluba u državi. Nešto što nije mala stvar, državno prvenstvo se dobija na kontu dobro organizovanih turnira u prethodnom periodu i to je jedno poverenje koje nam je Savez ukazao. Mi ćemo se najbolji mogući način potruditi da njima to vratimo na jedan lep način što se tiče organizacije. Svi učesnici nekako vole da se vrate u Pirot i do sada kada ste organizovali i za one starije, jel tako, čak i deca vole da dođu u Pirot, smešteni kapaciteti, tu isto morate da imate dobru logistiku, upravo je grad Pirot taj koji je podržao sve to. I podržava. Da, apsolutno. Grad Pirot, sportski centar, nam daju nesebičnu podršku u svemu ovome što radimo.
Pa oko kapaciteta, da vam kažem, nema nikakvih problema, to je uigrana kombinacija, na vreme se rezervišu sobe, na vreme sve to dogovorimo i do sada sa tim nije bilo nikakvih problema. Ljudi vole da se vrate u Pirot. Pirot je pre svega jedan lep turistički grad, ima šta da se vidi kod nas, Stara planina, muzej i tako dalje, tako da... Imaju vremena da obiđu sve te lokalitete u Pirotu? Pa porodica koja pođe sa njima, ona ima vremena, a igrači, ja mislim, manjina. Nažalost, zbog takmičarskih obaveza i svega što turnir nosi. Kakva je sada tu selekcija što se tiče onog bodovanja, ATP liste, da li posle ovog državnog prvenstva oni dobijaju određene nagrade i plus, da kažemo, to neko bodovanje? Tako je, prvih, koliko imam informaciju, to će se zvanično potvrditi na turniru, prvih četiri koji budu na državnom prvenstvu će ići da igraju za reprezentaciju do 12 godina i naravno svi učesnici dobiju bodove za nacionalnu listu Teniskog saveza Srbije. Ovo nije turnir koji se boduje za ATP listu. Imaćemo u toku godine dva međunarodna ITF turnira koji se boduju za ATP listu. Jedan je u avgustu mesecu, jedan je u septembru i to je, da kažem, jedan veliki napredak u odnosu na prethodni period jer smo imali po jedan turnir godišnje, sada ćemo imati dva. Da li Pirot ima svoje predstavnike na državnom prvenstvu? Da, bit će dva predstavnika. Jedan je Luka Sotirov u muškoj konkurenciji, a za devojčice će igrati Dana Janković. Lepo, odakle sve iz kojih gradova očekujemo, da kažemo, decu i ranije smo govorili, ima jakih klubova po Srbiji gde zaista imaju možda i neke veće financije i možda bolje uslove, to je neminovno da kažemo, da. Naše terene evo pokušavamo da održavamo na sve moguće načine. Da, pa imamo decu iz Beograda, Niša, Šapca, Subotice, klub iz Vojvodine, tako da konkurencija je, da kažem, vrlo jaka. Tenis jeste malo skuplji sport i to, da kažem, pravi određene nekad zna da napravi teškoće, tako da, ali mi se trudimo ovde da ipak na neki način pariramo, pa evo za 4 godine imamo dva takmičara, svako ko je u tenisu zna da to nije mala stvar da na državnom prvenstvu za 2-3 godine izbaciš dva takmičara i da oni igraju, da kažem, vidjet ćemo, ja se nadam da će to biti egal, tako da nadam se da ćemo imati dobar uspeh na ovom državnom prvenstvu što se tiče dece iz Teniske akademije. I za kraj ovog razgovora da pozovemo sve naše sugrađane da dođu, dostupno je li tako, da, na tribinama, mogu da sede. Da. Pozivamo sve koji vole tenis i sve koji vide ovaj razgovor, a koji možda do sada nisu gledali jedan lep, dobar dečiji tenis, da dođu da pogledaju, vikend je, igraće se i subot i nedelja tokom celog dana, tako da kad god budu imali vremena i mogućnosti mogu da se vrate do teniskih terena i da pogledaju neki meč. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala vama. Puno sreće u daljem radu i vidimo se u subotu u 9 sati. Čuli ste Željka Todorovića, dakle poziv svim našim sugrađanima u subotu na teniske terene kraj Niševe. Završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala što ste nas pratili i ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Doviđenja.